Ovo što sam čuo, to je strašno. Ja to nisam znao, to nema na svetu. Linija, dotle ste da. Pirot, da. A tamo su Gnjilčani. Jeste, jeste. Vi ste Piroćanci. Mi smo Piroćanci. I plaćate sve? Sve plaćamo kao Piroćanci, nikad nije ovo počišćeno. A? Sve obaveze, da. Iznošenje smeća, da. Sve. Sve. Struja, ulično svetlo. Koje ne, radi ili ne radi? Kad ne radi, ja prijavim u komunalac, mi radi kum, pa dođe kum i na mesto. I kum, ali tamo ova žena kaže, kod nje je slomljena sjevica. E pa to već. Ovo pozorenje sledi blokada, ali ne u kolena. A kako, vi ste tu na, kako plirate blokadu? Stolovi, stolice, ne, kominjak? Auta. Auta. Auta, pivo, ladno. Opa. I može neki smoki tako. E pa zovite me na pivo ladno. Hoćemo, hoćemo. Dobro. Samo da se zagreje vreme, nije vreme sad da, da. Dobro, vi mi ništa niste rekli. Samo da potvrdim da se mnogo juri ovde preko dozvoljene brzine, da mi kad krene voda od ozgo maltene, ulica, reka. Eto, šta da vam kažem. Vi, trotoara? Pa stvarno nema kad idu od tuda. Pa ništa, nema trotoara. Pa nema ni jedan. Gospodine... Nešo, evo konačno. Prvo sam želeo da vidiš, lično da vidiš, tvoja kamera da vidi o čemu se radi. Ljudi ne veruju. Sada će ovde da ovde ja nisam bitan, vi ste bitni. Šta hoćete vi? Pustite me. Šta hoćemo? Prvo da kažem jednu stvar, da se ovo neverovatne stvari dešavaju. Da se vratimo dve godine nazad, kada je čovjek poginuo ovde. Da? Bio je, kažu, Pripit, onda je imao trotoara da se kreće svojim putem, ne bi poginuo. Ne zna se koga je. Pre mesec dana, gospodje Slavka ovde, izašla je tu na ulicu, biciklista, nenormalnom brzinom, takođe ne imala gde, udarena je mesec dana u kamion, išao, evo sad je nepokretno luda. Pre mesec dana se to desilo. Zar je moguće da je neko prepustio ovu ulicu, od sveće glase da je prepustio satanistima. To samo tako mogu da tumačim. Ovde se gine, mi definitivno ginemo. Pa evo, da. Još plus nizbrdo. Da. Još samo, da nastane samo nešto. O čemu se radi? Ovde, ja sam kontaktirao taksi službe, najveća potražnja iz Gnjilana su taksisti. Da. Najveća potražnja, zbog čega? Što ljudi ne smiju da puštaju decu, taksi im ide kroz ovo Minsko polje, ne smiju ljudi da puštaju decu. Ovo je Minsko polje, člena, koleno, videli ste, nema mesta gde da se jednostavno kreće pešaci. To su neke stvari koje... Dobro, sad... Zatim još jedan moment, pre godinu dana, kada je radi ove nadvože, kada rađem, mi smo godinu dana bili prinuđeni zbog radova ovde, išli smo okolo skroz, mi ovde, svi smo oko godinu dana smo išli okolo i dostavno smo tada napominjali taj trošak preko benzina i kako god, niko se nije setio tada kaže da je ljudima, bar da uradimo trotoare, i tako da i tako. Znači, potpuno jedna... Vi kažete niko, jeste išli kod nekoga, jeste... I to ću da kažem, ajde. Obraćali smo se na situaciji, pre godinu dana, nešto manje od godinu dana sam obavestio saobraćajnog inspektora. A stvarno tu brzo vozi? Brzo vozi. Nešto manje od godinu dana sam obavestio tamo negde jesena saobraćajnog inspektora pri gradu ovde. Dobro. Odgovorio me da on je zadužen samo da označava neregularna mesta koja otežavaju saobraćaj. Da postavlja znake. Dobro. On kao inspektor iz fotelje to kaže, ja kažem čoveča koji je tako, onda ponesi jedno 30-ak upozorenja, toliko ti treba, toliko rupa ima. Kasnije mi je saopštio da je to nadležnost direkcije Sadović, kako se zove, za uređenje grada. Sad je to javno preuzeće. Za uređenje grada, jasno. Obratio se njemu, Svilarov se gospodin obratio, prepustio me i ljudima. Više navrata se dogovarali. Saviša Svilarov. To je adresa, pitaću. Upravo tako, znači, upratio se, obećali su, prošle negde decembra meseca, RTS je napravio ovde sličnu jednu emisiju, intervjuo je naš gospodin iz dopisništva, kako se zove, posetite me ovaj... Neću imena, pominjam kolega, i ovako me ne voli. Ne samo da mu zahvalim da sam tada od 3-4 minuta koji sam pričao, da mu zahvalim da mi je čitavih 9 sekundi poklonio sa onim makazama njihovim. Dobro. Mi znamo na RTS-u, ne smo se kritikuje vlast. Objavili to? Molim? Kad su objavili? Oni su to objavili su našu, čuli su našu priču, kome, kako, tako su... I onda su Svilarova pitali gde je on rekao, urgentno mora da se uradi
asfalt je kao u dobrom stanju, urgentno mora trotoari da se urade, za kompletnu izradu, znači projekta i tako dalje, nakladno mora se čeka, odlično. Zahtev i tako idem dalje. Sutra odmah da pitam. Okay. E sad da vas pitam, vi ste mesna zajednica Kale, dobijate pozive za izbore, za sve ostalo, dobijate da idete dole. Koje, poznajete predsjednika mesne zajednice? Ne. A? I nikad nismo pozvani ni na kakvom kako sastanku. Ne? Pa ne poznajemo ga, kako? Disko, znaš predsjednika svog? Samo mištite kad treba pozvani. Ja sam ovde veći, ja sam prolazni, tako da... Aha. Znate vi predsjednika? Ne. Ne znate vi? Ne znate predsjednika? Ne znamo. Ne znamo. Ne znamo. Ja mesne zajednice, mislim, ne mislim drugo. Da, mesne zajednice, ja živim ovde 42 godine. Nikad predsjednika, nikad nas niko, sem da nam pošalju listić. Za izbore. Za izbore. I račune. Dobro, račune, komunalije. Šta plaćate sve? Plaćamo komunalije, plaćamo vodu, plaćamo struju, a to uz komunalac, to spada iznošenje smeća i ne znam šta još. Samo to. Samo valjda to. Da, plaćali smo, ja sam plaćala kao sama. Plaćala sam 300 dinara, sad plaćam 1900 dinara. Pa sad se na visini povratite. A ja sam i onda bila, ja sam onda bila mnogo više nego što sam sad. Onda sam imala sad dobru platu, a onda sam bila gospođa, a sad sam drugarica. Zato što su ovu ulicu Laze Lazarevića preveli u prvu kategoriju. Prva kategorija? Jeste. Zato su tam povećali komunalije. A zato što imate više kiselnika kao... ovdje? Imamo redovno održavanje, čišćenje, tu stalno prodavno. Kanalizaciju imate, ili tako? Imamo. Mi smo i put, i struju, i vodu, i komunalne. Sve sami, da. Sve smo sami, sve smo sami plaćali. Kad smo pravili kuće. Da se uradi. Sve, sve smo plaćali. Čekajte, ovo sad ispade protiv, gledajte. Ne, ne, sad ćemo samo, nas očuli su pa nema, nema, malo pre... A ovako će da izgleda, kad budete protestovati. Ovo je samo kako će da izgleda, kratko samo, moramo da čekamo... Neće tako da izgleda, izgledat će mnogo bolje.